studiato in giro in alcune parole. Io svegno. Ora voglio fare slavo za luku. Preman sam da izvedem ovo. Idemo. O, a da, vidite, ovo je loše što je bilo. Nešto sam gladna, a nešto začala brcnem. Da li ima nešto frižider? Imam samo glupa salama. Neću se ja toga najesti. Ajde popijem nešto vode. Možda će mi to dati snagu. Ima Boston. To već možda mi da snemo. Vitamin. Koji biš vitamin to? Vitamin K. Refin. Vitamin K. Boston sadrži vitamin K. Da. Kada sam pojel i dobio vitamin B? Kada sam pojel Boston i dobio vitamin B, nastavio sam da trenim. Tamo da je ekstra, dajte s nama. Trenirao, ugledao sam na stočić, jedan običan papirić. Pa je ovo neki papirić neko ostavio. Sad ćemo pročitati. Ja ću ja to pogledati. Papirić. Sutra u 5. Luka Lisac. Znači, Okršaj će sutra u 5 biti odigran. Onda je okej. Okay. To bi bilo to treninga. Sutra ću još malo vrnuti do 5 sati. I onda ću ga pobediti. Da, pobedit ću ga.